uvek smo srećni što na ovaj način počinje Dečija nedelja, a to je sa prijemom dece kod gradonačelnika. To je nešto što je tradicionalno i što radimo godinama i tako ćemo nastaviti. Htjela bih da pozdravim sve prisutne, najpre dečicu naše goste iz vrtića, iz osnovnih škola i iz srednjih škola, dakle učeničke, tačnije predstavnice učeničkih parlamenata. Ono što je takođe bitno je što je ovo početak Dečije nedelje. Imamo jako bogat program koji će biti tokom naredne nedelje u svim osnovnim srednjim školama i u vrtiću. I moto ove Dečije nedelje je obeležena pod sloganom, dakle bit će dete je dete, da ga volite i razumete. Mi se nadamo da gradska uprava sve godine unazad radi na poboljšanju položaja dece, da ih zaista volimo i razumemo i trudit ćemo se da bude tako i nadalje. Ono što bih htela da naglasim je da imamo praksu, dakle, da ponedeljak bude prijem dece kod nas, a sreda obilazak bolnice, tačnije dečijeg odeljenja, pošto imamo dečicu koja su tamo, pa na taj način i pružamo podršku u okviru Dečije nedelje. Ove godine, zbog situacije sa COVID-om, to nećemo raditi, ali nismo i tu dečicu zaboravili, tako da ćemo im odneti, tačnije, prosledit ćemo im prigodne poklone u saradnji sa Udruženjem građana Prijatelji dece. I takođe, ove godine smo opredelili oko 300.000 dinara za ginekologiju, tako da se trudimo i da poboljšamo položaj i beba i majki koje su tamo, tačnije da njihov boravak bude što prijatniji, tako da ćemo dati donaciju u vidu potrebnih stvari koje će biti na ginekologiji.